зачарана. Тара, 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 тото! Najbolja si! Zdravajte, vas dve ste finalistkinje ovog takmičenja, ali će samo jedna od vas da imati privilegiju da se pojavi u muzičkom spotu koji snimam sa superzvezdom Medeni Spir. Potrudite se da pobedite! Samo jedna od nas dve, da razjasnimo. Ja pobeđujem. To ćemo tek da vidimo. Tom! Medni! Volimo te! Hvala. Hvala svima. Kakva je čast predstaviti novu voznu liniju Rosemunda i snimati spot u vozu. Samo sam htjela da znaš da sam ja tvoja najveća obožavateljka. Via Transformers. Nisi trebala. Fuj, to je užasno. Ćuhu! Misliš da nisam videla? Kao, zar izvodiš čarolije na javnom mestu? Baš si pametan. Ko ja? Nemam pojma o čemu govoriš, Tara. Tara, platit ćeš mi za ovo. Utišaš tu muziku, glava me boli. Ako misliš da pobediš na takmičenju, treba više da se potrudiš. Ti to bacakanje nazivaš igrom. Čuješ li ga? Profesionalni lopov je sad postao stručnjak za igru. A u pravu si. Mislim da Tara ovako nikad neće da pobedi. Oprosti, Kal, ali kad je o igri reč, mislim da je Spero mnogo bolja i iskusnija od tebe. Ma nemoj. Možda si zaboravila da sam ja bio prvak u igranju među lopovima u drugom svetu. U redu, u redu, okej, bila nameštaljka, ali opet... Činovski meteorit ili leteći tanjir, šta god da je, sad mu nema ni traga. Izgleda da si izgubio pre no što je stigao da sleti na zemlju. Zdravo, timu Alfa. Učitelju Čem! Nije reč o meteoritu, niti o letećem tanjiru. Neko je došao iz drugog sveta. Nažalost, nisam uspeo da saznam ko je. Vaš zadatak je da odete i to saznate. Krećemo odmah. U redu. Hajde da to brzo rešimo. Takmičenje počinje za manje od sat. Zar bi bilo jednostavnije da idemo avionom? A, sad shvatam. Prvo me uvrediš, a onda tražiš moju pomoć. U redu je. Šta ti treba? Naravno, treba da znaš da me tvoje uvrede nimalo ne dotiču. U redu, devojke, idemo. Via Reformus. Jesi li siguran da ćemo bezbedno da sletimo? Naravno, samo se zavalite i uživajte u vožnji. Ne vidim ništa neobično. Jeste li sigurni da je leteći tanjir ovde viđen? Koliko znam, to se desilo upravo ovde. Ha? I mislim da ne grešim. Pogledajte! Eno nečeg tamo dole! Kakvo sletanje. Žao mi, devojke. Izgleda da sam se malo zeznuo u vožnji. Pogledajte! To nije drekavac. Oni nikada ne sleću u šumu. Sem ako nisu nešto mnogo zabrljali. Mora da se radi o nečem drugom. Pratimo tragove. Čudno. Nema ni traga. Moj kristal javlja da je ovde sigurno neko magično biće. Samo zmaj može da napravi ovoliku štetu, zar ne? Zmaj koji nije rekao čemu da dolazi na zemlju? To je veoma čudno. O ne! Takmičenje počinje za manje od 15 minuta. Treba da krenem.
Ovdje onako više nemamo što da tražimo. Via Transportus! Poštovana publiko, sada nastupa Tara Duncan! Sjajna si! Čestitam! Bila si savršena! Veliki aplauz za Sandru Lejlok! Wow! Je li sve u redu? Da, da, jeste! Možda su moje noge stare 350 godina, ali su i dalje veoma živakne. U redu, hvala, to je bilo veoma originalno. Finalistkinje su izjednačene! Kako da izaberemo pobednicu? Nisam znala da tako dobro igraš. O čemu to govoriš? Ukrala je pokrete od učitelja Čema. Tu igru zmaja čak i ja poznajem. Videli ste kako je njihala kukovima? Sjajno! Ali kako ona može da zna igru iz drugog sveta? Nešto tu nije kako treba. Ti idi do vile i razgovaraj s učiteljem. A Kali i ja ćemo da pokušamo da otkrijemo nešto. Da, sjajno, sjajno. Zlato zlačeno samo za mene, haha. Ona je ili potpuno poludela ili je začarana. Pogledaj, opet se ponaša kao zmaj. Gde je otišla? Garantujem ti da se radi o zmaju. Mogu da se kladim. Dogodilo. Plamen je uništio sef, onda se čulo bum, a potom poluge zlata su poiskakale iz sefa, onda su samo poletele i odletele u onom pravcu. Ne brinite, gospodine, mi ćemo da se pobrinemo za ovo. Via Mintus. Eno je! Via Transformus! Kako je pobegla odavde? Jedino je mogla preko onog zida. To je mogla samo uz pomoć čarolije. Sigurna sam da ju je zmaj začarao. Ali zašto? Zmajevi pre dolaska na zemlju obično prvo kontaktiraju Čema. Treba da mu kažemo šta se događa. Via Transportus! Uverena sam u to, učitelju. Sandra se ponaša kao zmaj. Uspjela je da nam pobegne preko veoma visokog zida. A pljačka banke je za nju bila prosta kao pasulj. Okej, mogu vam reći da sam ljubomoran. A da ste samo videli kako je igrala. Baš poput vas. Jeste li uvereni u to? Da! U redu onda, slušajte me. Prvo treba nešto da proverim. Ne radite ništa dok se ja ne vratim, jasno? Da ne radimo ništa. Ako je Sandru začarao zmaj, nikad neću pobediti na takmičenju. Da proverim nešto. Znala sam da si ovde. Vratila se. Okej, okay. Sad je stvarno počela da me nervira. Idem da je sredim. Ha? Via Transportus! Čekaj nas! Via Transportus! Poslušaj moj savet, mali drekavče. Zaboravi na to. Drekavac? Jesi li skrenula sa uma?
U redu, smirite se svi sada. Sandra, ne želimo da te povredimo. Tako mi svih čarobnjaka drugog sveta. Otkud tako slabašan bedan plamenčić? Ovo malo zakrvljalo telo je beskorisno. Ha! Agard, vitezovi, branite svoju čast! Šta je umislila? Da je musketar? U redu, treba da uradimo nešto. Sandra, gospodine zmaju ili kogod asi, vreme da se ovo završi. Via Levitus! Tražite nevolju? Dobit ćete je. Oprostite se od drugog sveta, vi bedni drekavci. Ha-ha! Via Transport! Via Asobus! Ovo je bilo blizu. Za malo da me ta bezobraznica spali. Iznenađenje! Via Transportus! Via Transportus! Via Levitus! Dobit ćeš ono što zaslužuješ, grabljivice. Sredit ću i tebe i tvoje prijatelje pre ili kasnije. Ne zvao se ja Ču! Via Transportus! Hoće li neko da mi objasni šta je ta obična tražila ovde? Da, bako. Ali koja je poslednja stvar koju je ona izgovorila? Rekla je, ne zvao se ja Ču. Gotovo sam sigurna u to. Dakle, Sandra se stvarno pretvorila u zmaja. To je nestvarno. Trebalo je da te ostavim tamo gde te je Ču poslao. Izričito sam vam rekao da ne činite ništa dok se ne vratim. U ostalom, hitrom istragom otkrio sam da je zapravo čurni varinatala Patum došao na zemlju. U redu, a ko je to? Moj učitelj. Moj duhovni vođa. Bio je prinuđen da ode u penziju još davno jer je bio prestar. Međutim, odlučio je da se vrati na zemlju bez mog znanja kako bi nastavio da radi. Šta više, jadničak je tokom selidbe na zemlju zabrljao čaroliju i telo i duša su mu se razdvojili. I sada njegova duša koristi Sandrino telo da nađe svoje. Tako je. Traži svoje telo. I bojim se da ne zna šta radi. To svakako, jer je mislio da smo mi drekavci. Treba da nađete Sandru i telo učitelja Čua i da sve dovedete nazad u red. Zvuči kao ozbiljan zadatak. Ajde, mlada damo, razvedri se! A, treba da znate da postoji još jedna veoma važna stvar. Učitelj Ču je majstor kad je reč o umeću nevidljivosti. Zaista? Mislim da znam gde bismo mogli da nađemo njegovo telo. A ja znam gde je Sandra. Trenutno je na železničkoj stanici. Ona je tamo zbog takmičenja. Pored sve ove ujdurme, potpuno sam zaboravila na takmičenje. Ako je zaista tamo, sad je pravi trenutak da je uhvatimo. Zna li neko da li je gospod... Već je na sceni. Sad treba da čekamo da se takmičenje završi. Nadajmo se da se Čuov duh neće probuditi. Poslednji poziv za gospođicu Duncan! Stigla sam! Drage dame, ovaj deo takmičenja ispitaće vaše glumačke sposobnosti. Poznata vam je priča o Romeu i Juliji. Spremite se da branite čast svoje porodice, jasno? Krećemo! Montegijevi su obični prevaranti. Romeova slatkorečivost je ništa do lukav plan da prevari Juliju i njenu porodicu. Kapuletijevi guraju nos u tuđa posla. A toliko su uštogljeni da čak ne mogu ni da prepoznaju šta je ljubav. Shvataš li? O ne! Ja, uštogljen? Montegijevi su drekavci koje bi trebalo zbrisati sa planete Zemlje. Drekavci? Je li to neki žargon? Zaboravnom matorom gmizavcu poput tebe je mesto u kući, a ne među ljudima kojima samo smeta. Ha, jedan dobar dvoboj će jednom za svakda da reši ovaj nesporazum. Zar ne misliš i ti isto? Prihvatam izazov. Tako mi svete, bradice mojih predaka, zmajeva i moćnih plamenova. Spremite se za spektakl! Drage dame, ove ste bile zaista sjajne. I zato smo odlučili... Da obe budete u muzičkom spotu! Vidimo se sutra!
Molim vas sada da svi pozdravite Metistir, koja će da otvori novu voznu liniju u Rosmondu. Dakle, mali drekavče, dozvolit ću ti da izabereš mesto našeg dvoboja. U redu. Ako je zmajevo telo ovde, trebalo bi da mogu da ga nađem. Osim... ako je nevidljivo. Tako je. Oprosti, ali ovo je put kojim će da prođe novi voz. A ne bi smelo da dođe do saobraćene nesreće. Via Levitus! Via Levitus! Hajde, Amado! O ne, ovo nikako ne mogu sama da izvedem. Devojke, neka dvoboj počne. Spremna, mali drekavče? A, shvatam. Zar se toliko plašiš da se boriš sama? U redu, onda ću oboje da vas sredim. Ako se za 3 minuta ne pojavite ovde sa tim zmajem, Medin voz će da se sudari sa njegovim telom. Ne mogu da ga pomerim, niti da ga smanjim. Ne znam šta da radim. Jesi li čuo? Hajde, ču, idemo. Budi dobar zmaj i kreni s nama. Kako bi bilo da vas sredim umjesto toga? Via Levitus! Baš ti je dobro ova drugarica. Nije mi ona drugarica. Idemo. Via Paralysis! Tara, Kal, zaista ste mi potrebni. Požurite! Stižemo! Sandra, Ču, kogod, ima li koga? Treba da krenemo. Nema više vremena za gubljenje. Ovo nam je poslednja šansa. Ako nam ovo ne uspe, gotovi smo. Drekavci napadaju! Opkoljeni smo u borbu! Gde su? Gde su? Bez brige, drugari. Via Levitus! Nikako ne uspevam. Medni, sjajna si! Tara, požuri pre nego što se desi katastrofa! Idemo! Spero je u velikoj nevolji! Požurite! Divno! A šta je sa mnom? Via Reformus! Gde ste, drekavci? Hajde sada da vas vidim! Samo polako, učitelju Ču. Ubrzo stižemo. O ne! Spero je bila u pravu. Ne izgleda dobro. Hajde! Idemo dole! Šta ćemo da radimo? Gde su ti zlikovci? Via Astumus! Hej, ovo nije vreme za zavitlavanje! Samo ona može natrag u njegovo telo. Razumeš li me? Drekavci dolaze! Vrati se u svoje telo! Ajde! Stvar je ozbiljna! Učitelj Ču nije trenutno dostupan. Posle zvučnog signala... Učitelju! O ne! Via Levitus! Via Recuperus! Stvarno smo pokazali tim drekavcima, a? Dobro. Sve je u redu. Jedna mala čarolija učinit će da sve zaboravi. Ej, na mene ste zaboravile! Sve je u redu. Zlato je vraćeno u banku, sve je rešeno. Žao mi je što sam vam priredio sve to. Ni moj mozak ne radi dobro kao ranije.
Ne znam zbog čega sam pomislio da ste drekavci. Ma, nema razloga za brigu, nije bilo tako strašno. Ja sam se sjajno proveo. Jadničku je već bilo teško. Treba da ga raspoložimo. Dragi moj učitelju, dozvolite mi da vas vratim u drugi svet. Svakako. Svakako je bolje da se ne zadržavam još dugo ovde. Znate, ja sam inače jedan veoma čestit zmaj. Do sljedećeg viđenja, dragi drekavci. Samo se šalim. Dakle, nakon svega ovoga, jesi li spremna za sutrašnje snimanje sa Sandrom? Mislim da će sve biti sjajno ako se učitelj Ču opet ne pojavi. Rez, to bi bilo to. Devojke, bile ste sjajne. Kakva energija. Čoveče, na trenutak sam se uplašila. Izgledalo je kao da se istinski ne podnosite. Zapravo, mnogo se volimo. Je li tako, zaboravni matori zmaju? Zaboravni matori zmaj. Tako su vickaste. Kakav par, obožavam ih. Kakav zaboravni zmaj? Ma, zaboravi. Zvučalo mi je zabavno.